Dragi Jagodinci, dragi Pomoravci, dobrodošli nam gosti iz Ćuprije, Svilajnca, Rekovca. Ne vidim sad, ali rekli su da će doći iz Despotovca. Dobroveče svima, dobrodošli. Drago mi je što vas vidim u ovom broju i odmah bih da demantujem vladu. Daleko je ovo od poslednje tribine koju ćemo držati kao opozicija, jer ćemo do izbora još puno puta se videti. Nećemo posustati, nećemo se dati, odnosno učinit ćemo sve da DSS sledeće izbore dobije. Ovu tribinu smo napravili pred kraj kalendarske godine. Kraj kalendarske godine je period kada se obično svode računi šta smo tu uradili u prethodnoj godini. Ovom prilikom se sticajem okolnosti taj kraj kalendarske godine poklopio sa krajem vladavine aktuelne vlasti u Srbiji i svakako je red da vidimo šta su uradili ne samo u ovoj kalendarskoj godini, nego šta su uradili u prethodne četiri godine. Mi smo do 2008. godine bili na vlasti i evo postoji jedna vremenska distanca od 2008. do danas da možemo i o našoj vlasti govoriti i da možemo pričati i podnositi izveštaj o tome šta smo mi uradili, ali naravno možemo govoriti, imamo pravo i zadržavamo pravo da govorimo i o rezultatima aktuelne vlasti. Evo, prošlo je skoro četiri godine, ali svakako više od tri godine od prethodnih izbora i Demokratska stranka Srbije može bez imalo likovanja, na žalost Srbije i većine građana Srbije, da kaže da je u naše vreme bilo otprilike ovako. U vreme vladavine, odnosno u vreme vlade koju je vodio Vojislav Koštunica, prosečno rast bruto domaćeg proizvoda godišnji je iznosio 6%. U vreme vlade koje je vodio Vojislav Koštunica, u dve godine od tog mandata, negde na sredini mandata, u budžetu Republike Srbije postoje suficit. I u te dve godine, odnosno u toj drugoj godini suficita, vlada Republike Srbije, odnosno država Srbija, izmirila je sve obaveze prema Međunarodnom monetarnom fondu i zahvalila se na saradnji. U vreme mandata Vojislava Koštunice institucije su profunkcionisale, bile su stabilne i znalo se ko šta radi. Sve važnije odluke i pitanja vezana za državu Srbiju razmatrana su i raspravljana su u Skupštini Republike Srbije. Donete su sve važnije odluke za državu opštim konsenzusom. I ona najvažnija i ona koja nas, vidimo, danas jedina štiti od napada spolja iznutra, a to je Ustav Republike Srbije koji smo doneli 2006. godine. Osim tog širokog konsenzusa oko Ustava, oko ključnih državnih pitanja kao što je vojna neutralnost, kao što je u to vreme postavljane jasne crte dokle ćemo ići u eurointegracijama, odnosno ako nas uslovljavaju gde je ta crvena linija i nećemo ići i dalje u taj proces. Mi smo oslobodili medije. Moje mišljenje je malo previše, ali svakako su mediji slobodno disali. Ja se sećam, mislim da je neko od vas ovde bio član glavnog odbora ili ste bili na glavnom odboru jednog gde smo mi, članovi glavnog odbora, našeg uvaženog predsednika, dr. Vojislava Koštunicu, molili da utiče tada kada smo vodili vladu Republike Srbije na gospodina Tijanića da malo promeni izveštavanje o DSS-u. 5 sati smo govorili. 5 sati nas je naš cenjeni predsednik sad slušao pažljivo, strpljivo, da bi na kraju rekao, da, dragi prijatelji, razumeo sam vas, popričat ću sa Tijanićem da teme o Kosovu budu malo zastupljenije na RTS-u. I to je bio maksimum njegovog mešanja u rad medija.
Borili smo se tada čvrsto, odlučno, kao što se i sada borimo sa pozicija opozicione političke partije za očuvanje teritorijalnog integriteta, za očuvanje Kosova i Metohije, za zaustavljanje autonomaških, sada vidimo čak separatističkih tendencija u našoj severnoj pokrajini. Jednostavno vodili smo državotvornu politiku i nismo podlezali ucenama, pretnjama i svim onim što se dešavalo tada. Investicije su bile 4 do 6 milijardi godišnje, plate su bile za 100 evra veće nego danas, potrošačka korpa znatno punija nego danas, jednostavno bolje se živelo. Postojala je nada. Ono što je bilo jako važno u tom trenutku, jer smo mi u zadnjih 20 godina više puta dolazili u beznadežnu situaciju, odnosno vlasti su Srbiju, narod Srbije dovodili u beznadežnu situaciju. Mi smo prvi put za vreme vlade Vojislava Koštunice imali neku nadu da podižemo kredit, da kupujemo na kredit stanove, da opremamo kuću, da se kućimo, da napredujemo. Jednostavno, ta nada nas je nagnala da uradimo sve, da svako pojedinačno i država u celini napreduje. I da li je to bilo dovoljno što smo uradili? Svakako ne, koliko je bilo potrebno narodu koji je trpeo decenijama pre toga. Ali kad pogledamo današnju vlast, svakako da je bilo neuporedivo više. Pređimo na današnju vlast. Današnja vlast, ajde da pre nego što krenemo na njihove rezultate, da bi se opravdali i da bi opravdali te svoje rezultate, današnja vlast često kaže da, ali su okolnosti tada kada je vlada Vojislava Koštunice vodila državu bile mnogo povoljnije. Pa nisu. Nisu bile povoljnije. I tada su postojali pritisci Evropske unije. I tada su postojali pritisci Amerike. Pa gde ćete veći pritisak samo dve nedelje od formiranja vlade Vojislava Koštunice 17. i 18. marta su na Kosovu i Metohiji pokušali pogrom srpskog življa i masovno iseljavanje srpskog življa, etničko čišćenje Kosova i Metohije. Pa zato nije dovoljan pritisak? Ili zar nije pritisak da u isto vreme kada Vojislav Koštunica pregovara sa Putinom da se spreči štetna rezolucija po Srbiji u Sankt Petersburgu, istog tog dana, 10. juna, veliki predsednik Sjedinjenih Američkih Država, George Bush, u svojoj čuvenoj poseti Albaniji, čuvenoj ponovi onome što je izgubio je sat, ukrali su mu sat tada, kaže Kosovo će biti nezavisno. Pa naravno, i to je bio pritisak. Pričali su nije bilo svetske ekonomske krize. Pa i to je netačno. Pa svaki ekonomista zna da kriza ne nastaje u jednom danu, ne nastaje u mesec dana. Ništa se ne dešava odjedno. Ti negativni svet trendovi ekonomski u svetu su postojali i u vreme vlade Vojislava Koštunice. Ali nisu zadesili Srbiju. Zašto? Zato što smo vodili štedljivu, domaćinsku politiku, umesto zaduživanja besomučnog, mi smo se razduživali i jednostavno vodili jednu zdravu ekonomsku politiku. Znači, nisu ni nama okolnosti bile sjajne, ali smo se odgovorno ponašali svoje vlasti. Da krenemo sa tim šta je danas vlast učinila